samo najbolja muzika. Radio Pink Pink prava stvar. Ja sam Milorad Čajić, vi slušate Vikend sa Zeletom. Zorica Marković, ko prava Japanka? Danas je subota i baš zbog toga mogla bi da padne neka žurkica večeras, ovo ono. Naprimjer, recimo, eto, kućna žurka. Kao kod Japanaca. Čuo sam, oni vole subotom uveče da prave pomfrit žur. Naprave što veće porcije pomfrita, pa eto, ko voli neki izvoli i ko koliko može da pojede. A izgleda da su i neki naši počeli da praktikuju ovo pravilo, pa je Zorica Marković, kada smo je pozvali, imala pune ruke posla u kuhinji. Ili, molim te, pruži neki krompir uspod dok pitan s tobom, pa prska ovo sve, pa šušti. I tako zanesena u prženju krompirića, jedva da nas je čula što joj pričamo. Ili, molim te, pruži neki krompir uspod dok pitan s tobom, pa prska ovo sve, pa šušti. Ali kao prava domaćica, Zorka je i nas pozvala na klopicu. Hoćeš li na džigiricu, gušću džigiricu i pomfrit? Pa sad, jeste da nisu prasence i jagnjence, ali ko da odbije i ovakav poziv. Samo najbolja muzika.